Pozdrav svima, moje ime je Čutolog i danas ću govoriti o ljubavi prema poslu. Odnosno, kako je to raditi ono što voliš. Ja nisam još to pronašao, ne mogu da govorim samo iz svog iskustva, zato što ga nemam, da radim ono što volim, da za to dobijem novac. Ali hoću da dam jedan svoj lični primer iz života, to je kad sam igrao stoni tenis, igrao sam ga tamo negde osnovna srednja škola, trenirao sam. Pošto sam ja živeo, da kažem, daleko, onda sam putovao iz nekog prigradskog naselja do grada i tamo sam trenirao u jednom klubu i trudio sam se, voleo sam i sanjao sam da budem profesionalac kao i sva deca. Ne znam ti ni ja, to mi je bio ceo život, bio sam odličan u školi, uspeo sam da stignem i da odradim i trening i sve. I stvarno smatram to da je bio veliki uspeh. I to je primer nečega kad on radiš ono što voliš. Ali nismo mi sve te sreće. Veliki je, sad govorimo o poslu kao poslu koji donosi novac. Da nismo svi te sreće da nađemo to što volimo i da ja još uvek to tražim, eksperimentišem, trudim se, menjam zanimanja, izmišljam svašta nešto ne bili našao to što volim, mislim da ću naći, svakako da ću naći ovaj putem tog, kroz to traganje. Ali želim da naglasim na primjeru ovog našeg košarkaša Jokića, da on u stvari i drugi ljudi imaju dana, koliko god volili taj posao, imaju dana, ima dana kada oni ne žele da rade to, kada ih to apsolutno ne zanima. To sam čuo u nekom intervju, njegov agent je dao intervju, odnosno govorio o tome da ima dana kada Jokića košarka uopšte ne zanima, a košarka on obožava i voli to, ali prosto ima dana kad mu se to ne radi. A sad je problem zato što to više nije hobi. Znači, to više nije hobi, već je to nekakav posao koji sad mora se odradi, pa moraš da dobiješ kintu za to, pa trž ne daje, pa nemoš ti sad kao, pa neću ja danas da igram. Nema to. To sada više nije ista priča i sad jedan put od onoga što si ti radio kad si želeo, koliko si želeo, sad jedan put moraš da radiš ono koliko ne želiš u datom momentu, iako ti to generalno voliš, ali tako je, to je to, sad je druga tematika. Druga stvar isto, postoje delovi posla, ja sam mislio uvek preduzetništvo, ma to je zakon, ja ću preduzetnik da budem i ovo, ono, nisam još jednom postao preduzetnik, verujem da ću jednom biti, ali sam shvatio da je u tom preduzetništvu postoje delovi posla, koliko god ti voleo to što radiš, sigurno ima delova, ono, čak i poznati preduzetnici kao što su Jobs i slični, oni imaju, oni su imali ili imaju neke delove posla koje ne vole. E sad, u početku moraš ti to da radiš, posle kako imaš dovoljno novaca, možeš da zaposliš nekog drugog da radi to što ti ne voliš umesto tebe, ali svejedno taj deo posla mora biti određen, pa kogod da ga radi. I postoje sigurno, kao što bi rekli, periodi u godini kad ti se nešto ne radi ili ti ne ide i tako dalje, i postoje sigurno i delovi posla koji ti se ne rade, ali i što bi rekli da budu oni što manji. Ali u svakog im to neka bi neka administracija, nešto bez veze što te uopšte ne interesuje, ali što mora da se sredi. I želim da kažem takođe da je, pošto ljudi koji vole svoj posao, oni imaju strast, to uvijek govore passion, što bi rekli Amerikanci, prema tom nekom poslu, ali ta strast je, nalazi se u stvari, ne znam kako da kažem, je koren reči stradanje. Ajde, valjda sam pogodio, ne znam da li je koren, da se tako kaže. Ali zaista su povezani strast i stradanje su veoma povezane reči i prosto nije to tako ni malo lako. Mislim da tu ima neke stvari koje mi ostali, koje ne volimo toko svoje poslove, a koje treba se odrade, ne znamo. Ta ideja mi ne znamo. A drugo još takođe, neki kažu da može i da se zavoli taj posao koji radiš. To kaže, da li radiš ono što voliš ili voliš ono što radiš. E pa sad, to su dve različite stvari, ali sve o svemu sigurno da može da postoji. Ja se nadam da je tako.
E, toliko za sada i pričat ćemo sledećom prilikom drugim temama.